23 Grand Slam titule, najbolji ikada koji se pojavio na teniskim terenima. Drugi je šampion NBA lige i dvostruki MVP takmičenja. Pogađate Novak Đoković, Nikola Jokić, koji su u znak zahvalnosti za sve osmehe prethodnih godina dobili velike murale na Zvezdari. Naš Milan je tamo. Milane, gde je taj mural, kako izgleda i ko je došao na ideju da to crta? Deja, zaista se sada osjećam prilično moćno i superiorno jer sam u društvu najboljih sportskih gromada i zaista najboljih ambasadora Srbije u svetu, Novaka Đokovića i Nikole Jokića, koji se od sada nalaze i na muralima ovde na domu, studentskom domu na Zvezdari Rifat Burdžević, a sve zahvaljujući Andreju Kolosovu, studentu Bogoslovskog fakulteta, koji ovde već nekoliko godina boravi u Beogradu, stigao iz Moskve i zahvaljujući upravniku ovog doma, gospodinu Mladenu Čukanoviću. Oni su sa mnom ovoga jutra. Dobro jutro, svaka čast zaista za ovo sjajno remek delo, mogu da kažem. Kako ste došli na ideju, Andrej, da oslikate lik Novaka Đokovića i Nikole Jokića? Ja bih hteo da ostavim nešto posle sebe u gradu i došao kod upravnika, kod Mladena i pitam šta bih mogli zajedno da uradimo. I pojavila se ideja da bude Nikola Jokić i Novak Đoković. I sad vidite, zbog studenta kojim smo pomagali u izradu ovog murala, još interesantno, u ovoj hiperrealizmu radio jedan robot, neko deo crtal robot, printer veliki. Upravo sam htio da pitam, dakle, kako je izgledao taj proces, koliko si oslikavao, zaista su verodostojni i jedan i drugi i imao si podršku i pomoć, ali tako i kolega iz doma? Oko 7 dana mi smo oslikavali, ja sam na Instagramu napisao ko želi mi da pomogne i javilo mnogo ljudi, zato što ovo je dobrotvorni rad i sad zajedno za 7 dana mi smo to uradili. Svaka čast. Kako su reagovali studenti koji su u domu, kako su, verujem da i prolaznici zastanu ovde na Zvezdari da se dive ovom delu? Sad ovo je mesto pojavilo kako dosta ljudi sa strane dolaze baš zbog murala. Dođe, pita i fotografistu. A reci mi, kako se tebi sviđa Beograd? Koliko godina već studiraš ovde i čujem došla i supruga i ćerkica u Beograd? Ja sam ovde završio osnovnu studiju i baš ja volim Srbiju, narod, zbog toga ovde živim i studiram. Divno. Svaka čast i naravno tebi, ali i Mladenu Čukanoviću, kao što rekoh, upravniku ovog doma. Šta kažete, ste zadovoljni kako je sve ispalo? Prvo, dobro jutro svim gledalcima televizije Pink. Oduševljeni smo. Znači, on je radio više animacija dok smo tražili ideje kako ćemo to da uradimo na printeru i tako, onda smo došli do nekih fotografije koji nose neko svoje značenje, tako da smo u saradnju sa studentskom organizacijom doma, sa menadžmentom ustanove, sve ovo lepo izgurali i ja mislim da zaista imamo nešto što je na ponos celog grada i Srbije. Apsolutno. Osim ova dva murala, dakle, postoji još jedno remek delo mladog Aleksandra koje se nalazi u samom domu. Jeste, on se bavi ikonopisanjem. Ikonopisanjem, da, onda je došao, već kad je došao u Beograd, došao i sa idejom da uradi, pošto je nama školska slava Sveti Sava, da uradi jednu ikonu na platnu koje nisu baš tako česte i poklonio je domu, to je bilo već u prvoj godini njegovog boravka u Beogradu, tako da jedan divan, zaista mlad čovjek, divan umetnik, otvorenog srca apsolutno i za ideje i za ljude, tako da, eto... Sjajno. Andrej, dođi za kraj, molim te još jednom da nam otkriješ šta je sledeće posle ovih murala i posle ikone Svetog Save, šta ćeš sledeće da ostaviš Beogradu? Ja radim mnogo murala, možete da nađete meni na Instagramu. Onda ćemo da ispratimo sve. Da, Kolosov mural studija i da vidite, zato što sad na Vračaru ću raditi jedan mural. Javi pa da dođemo i tamo. Dogovoreno, hvala. Hvala Andrej, hvala i vama Mladene i toliko za ovo javljanje sa Zvezdare.